a ovog jutra razgovaramo o nečemu do čemu do sada nismo. Ovogodišnji 45. festival filmskog scenarija omogućio je ljubiteljima filma da u Vrnjačkoj banji vide projekciju autobiografskog filma Prolećna pesma po scenariju i u režiji Natalije Avramović. Na festivalu njen film osvojio je dve nagrade, o čemu ćemo pričati nešto malo kasnije, a mi u ovom ranom jutru sa gospođom Avramović razgovaramo o procesu rada prilikom pisanja scenarija, referenci na pesnikinju Desanku Maksimović, ali i o svim drugim usko povezanim stvarima kada je reč o scenografiji. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala na pozivu. Nema na čemu, hvala vama što ste se odozvali i nadam se da vam nije bilo teško da ustanete i da... Nije, legao sam ranije, tako da... Pa to tako i mora. Da. Vi se već dugi niz godina bavite pisanjem scenarija. Možete li nam reći kada je to počelo i da li i dalje sa tolikom strašću se bavite ovim poslom? Kako da ne? Ja sam završila filmsku i televizijsku režiju na Akademiji umetnosti i krenula sam da pišem scenarije za kratke filmove još na Akademiji. Kasnije sam, pošto već poslednjih, da kažem, 10 godina radim u filmskim novostima, pisala sam scenarije za dokumentarne filmove na poslu. A ovaj scenario koji sam napisala je posve nešto lično, onako intimno i to je prvi, da kažem, scenario koji je bio baš drugačiji od svih do sada. I nekako lično vaš, je li tako? Jest. Kako izgleda proces rada na jednom scenariju? Bilo da je eto ovaj o kome sada razgovaramo ili sa nekog početka vaše karijere, kako vam dolazi inspiracija, kako je kontrolišete? Pa inspiracija je za ovaj scenarijo došla prilično onako iznenada i neočekivano. Meni su se desile neke stvari u životu u tom periodu, i velike i male. Naime, nakon smrti oca i celog tog perioda od 40 dana imala sam i razne neka druga dešavanja, i društvena i ljubavna i tako dalje. I kad se sve to završilo i kad je prošlo, da kažem, prošao taj nalet sveukupne energije, emocije, jakih emocija i svega, ja sam imala potrebu da sve to napišem. I pisala sam ga otprilike to celo leto, oko možda mjesec do dva mjeseca, tako otprilike, vremenski. Pisala sam ga svakodnevno, znači to je samo izlazilo iz mene i ja sam to naravno morala da kontrolišem u smislu da se jasno sećam svih stvari koje su se desile i da to bude autentično i da ništa ne bude fikcija, jer ovaj film je zaista autobiografski. Jesmo mi tokom snimanja ovaj filma to malo uobličili. Jeste. Mislim, to je došlo samo po sebi sa glumcima, ali da, priča ostaje istinica. Ali koliko je vama bilo teško, s obzirom da svi znaju da jeste film autobiografski, koliko vam je bilo teško da se u tolikoj meri otvorite i da svoje emocije prikažete? Pa nije mi bilo teško ni malo. To je bio moj način da nekako sama sa sobom pogledam u sve to na drugačiji način i da to osvestim kod sebe onako malo sa distance. Mislim, uglavnom ljudi me to pitaju, kažu kao da li je kao potrebna hrabrost za to ili, međutim ja to ne gledam na taj način, meni je to jednostavno, to je moj izraz, ja tako stvaram, mislim, to je ono što mene inspiriše. Verovatno i to jeste jedan od ključeva uspeha, barem u vašem slučaju. Pa jeste, da. Mislim da kažemo da je film sada trenutno u bioskopima. U svim bioskopima se film daje, Prolećna pesma, eto ko nije gledao, obavezno da ode da pogleda. Da li ste, o čemu se radi u filmu? U smislu glavna junakinja Petra, koliko vam je bilo teško da radite
odnosno, ne, ajde opet, aha, ja kao da je nešto teško, ali... Pa dobro, mislim, bilo je jako teško da snimiti film, to moram da kažem. Ja sam, pored toga što sam rediteljka i scenaristkinja filma, ja sam i producentkinja, ja sam, to je stvarno bilo, mislim, naporno. Snimiti film u Srbiji, i ne samo u Srbiji, verovatno svuda na svetu, je jedan projekat koji je prosto... vrlo zahtevan, mislim, i potrebno naći i novca za to, to uopšte nije jeftina stvar. Da, a vi ste film snimili u saradnji sa, u stvari, uz pomoć grada Kragujevca. Jeste, jeste. Grad Kragujevac je pomogao nakon snimanja, zato što smo deo filma snimili tamo i deo ekipe filmske iz Kragujevca. Tako da i priča govori, mislim, deo priče se dešava u Kragujevcu, da. Pored Beograda, Kragujevca, tu je i dešava se na moru u Crnoj Gori, na Adi Bojani, da. A da li ste vi prisustvovali u stvari castingu za glumce i da li ste je vaša reč bila? Da, casting nije bio, casting je, pošto smo morali brzo da reagujemo i cijela ta organizacija je trajala kratko da bi ušli u snimanje. Zajedno sa glumcem Đorđem Đokovićem iz Kragujevca mi smo odradili casting i nekako sam ja po intuiciji izabrala glumce i nisam pogrešila. Svi oni su pravi izbor za sve ove likove. A pretpostavljam da, verovatno, pošto ste, kao što ste rekli, i producent filma, kako vaš odnos sa postavkom, odnosno i sa glumcima i sa kamermanima i sa kogod da je u timu, treba opet biti prijateljski nastrojen, ali... Da. Pa, mislim, bilo je tu svega. Ja, mislim, kao žena, ja se uvek prvo trudim da budem prijatelj i da to sve nekako drugarski u jednoj prijatnoj atmosferi radimo i da stvaramo, jer mislim da se tako najbolje dolazi do rezultata. Ali naravno da je bilo i situacija koje su bile teške ili gde smo možda gde sam nailazila na neke prepreke. Jeste, tako je. Onda sam tu možda morala da bude malo, da kažem, dominantnija ili da se izborim za ono što želim. Ali sve je to prošlo stvarno super i sve je to što se samog filma tiče ispalo na najbolji mogući način. I onako kako ste vi želeli, što je najvažnije. Jeste, jeste, da. A kada govorimo o financijskoj pomoći države, barem kada se radi o pomoći za snimanje filma, da li ste iz vašeg, eto sad, ličnog iskustva zaključili iz kog razloga se toliko dugo čeka pomoć i da li se uopšte isplati čekati? Pa, znate kako, ja za ovaj film stvarno nisam imala vremena da čekam, jer sam htjela da snimim tu priču dok je još uvek sveža. Meni jeste da, i onako da me stvarno i dalje pokreće. Tako da, ja, što se tiče prvog filma, jednostavno sam znala da, pošto ljudi ne znaju za mene još uvek, znala sam da bi trebalo da čekam i tako dalje. Ja to nisam htela, nisam se upuštala u to, već sam se hrabro upustila u realizaciju istog. A što se tiče drugog filma, pošto sam napisala scenarij za drugi film, koji isto tako govori o glavnoj junakinji Petri, ali na drugačiji način, radi se o potpuno drugoj temi i film će biti produkciono i vizualno druga priča u potpunosti. Tako da, za to sam recimo dobila od Filmskog centra Srbije podršku za scenarijo, da. Kako izgleda postupak u stvari dobijanja te pomoći? Eto, nisam znala, vi ste konkurisali za pomoć. Jeste. Pa kad su konkursi, ja mislim da dva puta godišnje oni objave konkursi, imate konkurse za razvoj scenarija, za razvoj projekta i za produkciju. Tako da ljudi, mislim, šalju svoj projekat i onda komisija bira. Ko je pobednik? Mislim, ima više, vjerojatno. Mislim, nije samo jedan, dobijaju više njih. Da, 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 naravno. Pretpostavljam da to opet i varira od ukupnog budžeta koliko imaju raspoloživih sredstava. Negde sam pročitala u vašem intervjuu da biste voljeli da napravite trilogiju, u stvari, Prolećne pesme. Pa jeste, da, ja sam to tako krenula. Mislim, kad sam završila ovaj film i kada je film krenuo na festivale, da se prikazuje po festivalima, uglavnom su mi svi, pošto su svi bili jako oduševljeni ovim filmom, jer je ovo nešto, rekla bih, novo u filmskom svetu kod nas, u
srpskoj kinematografiji. Svi su me, mislim, na žirije festivala, na kritičare filmske i tako dalje. Svi su mi pričali da ne treba mnogo čekati za drugi film, da treba što pre da sedem i da napišem drugu priču. Ja sam, meni inspiracija nikad ne manjka, tako da sam jako brzo napisala i scenarij za drugi film. I onda mi je palo na pamet da tema i za treći film. Mislim, bit će vremena, pričat ću i o tome, ali kažem, i dalje se bavim Petra je jedna jaka žena, mislim, njeno ime to govori, jaka kao stena, odlučna, borbena i eto. Između ostalog i razvedena i ima i dete i umetnica je i trenutno je u procesu pravljenja karijere. Jeste, tako je, da. A da li ste vi imali prilike da vidite ili da li znate da postoji neki ovako sličan film, barem sa sličnom tematikom u našoj domaćoj kinematografiji? Pa, znate kako, meni je veliki onako podstrek i vetar u leđa bilo pre nekoliko dana, pre nego što je krenuo film da se prikazuje u bioskopima. Glumac iz mog filma Svetozar Cvetković, veliki glumac, je gledao film. On nije bio na premijeri na festu, ali ja sam njemu poslala link, on je pogledao film i on je stvarno bio oduševljen filmom. I to što je on, kako je on iskomentarisao i on je mene uporedio sa Mišom Radivojevićem i Živojinom Pavlovićem, jer je ovo stvarno jedno čisto autorstvo i nešto što mislim da se ne pravi tako često i da se ljudi i moja generacija toliko ne bave tom temom, da je vrlo onako ozbiljan pristup umetnosti i da je u tome kvalitet filma. A koliko dana ste snimali prvi deo filma? 9 dana. 9 dana? 9 dana. 3 dana u Beogradu, 3 dana u Kragovicu i 3 dana u Crnoj Gori. To je bio vrlo onako jedan tempo... Zahtevan. Zahtevan, da. I imali smo dan do snimavanja, godinu dana nakon toga. To je za kraj filma. Ja sam bukvalno, koliko je to lična priča, ja sam u svom stanu, u svom stanu smo rušili zid koji se dešava na kraju filma i postavili nova vrata u taj neki novi Petrin život, tako da baš je onako... Ima mnogo ličnih pečata. Jeste, jeste. Da, ste vi došli na tu ideju ili... Pa mislim, meni je to... Ja sam to posle povezala, ja sam napravila još jednu sobu u svom stanu, proširila stan. To je tako nekako se ispalo. Sklopilo se jednostavno i onda na kraju i kada pogledate film vidite da je to stvarno jedna lična celina. Jeste, jeste, jeste. Čak se i sam film nekako je zaokružio priču. Da, jel osjećate neko olakšanje nakon, odnosno da li ste osjećali nakon prve premijere? Pa da, ali znate kako, mislim, posle meni je najlakše kad pišem scenariju i kad snimam. Ja sam se za to školovala i to je ono u čemu uživam. Sad, posle toga je sve neka vrsta, kako da kažem, nečega sa čim, na što moram da učim, da sad, evo, gostujem po emisijama, da pričam o tome, da... To je sad malo teže. Treba se navići na sve ono što dolazi nakon toga. Jeste, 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 to je, da. Jedna cijela mašinerija koja se uči, čini mi se da sa iskustvom to ide bolje. Da, tako je, treba raditi, osim, eto, vi radite i na scenariju i na organizovanju ekipa i traženju sustava. Jeste, jeste. A onda nakon toga i na promovisanju. Jeste, sve to u paketu, ali ja se nadam sad za drugi film da će imati producenta koji će se baviti tim delom priče. Da, malo vi možda se posvetite onome Jeste, da. A eto, nismo to pomenuli do sada. Film je crno-beli. Jeste, jeste, jeste. Pa ja kad sam krenula da pišem tu priču, ja sam odmah znala da film treba da bude crno-beli. To je iz prostog razloga. U filmu, znači, film govori o... Film je, znači, ženski film. Ženska je tema i glavna junakinja je žena. I mi tu prolazimo... Ja ne mogu sad u jednoj rečenici da kažem tačno o čemu se radi. Mislim, i mogla bih... Ona se... To je žena koja, znači, prolazi kroz te neke svakodnevne situacije koja...
u svemu tome izlazi kao pobjednik na kraju filma, ali vidjet ćete, tu su prikazane i neke jako intimne stvari ženske koje možda nisu za javnost. Utoliko je i to interesantnije ljudima da vide ovaj film. A ono što sam počela da pričam, aha, crno-beli, pa da, zato što nekako daje na toj dokumentaristici i ljudi kad gledaju film, onda imaju utisak da se stvarno, da nekako gledaju njen život, isečke iz njenog života. A drugo, pošto tu ima toliko mnogo priča koje su povezane, i njen ljubavni život, i društveni, i sa sinom, i tako dalje, i poslovni, nekako ta crno-bela slika umiruje sve to i onako je onda sve to svedeno, da je u boji, mislim da bi bilo previše ono... Svega, da. Ovako daje akcent samo na priču. Jeste, da. I evo, s obzirom da nam je ostalo još svega par minuta do kraja, voljela bih da naglasimo da je vaš film dobio dve nagrade, jednu za najbolji scenariju i drugu nagradu žirija, odnosno nagradu filmskih novinara, odnosno filmskih kritičara i novinara. Jeste, to je u Vrnjačkoj Banji, da, meni je to nekako najlepša nagrada za mene, jer sam ja pisala scenariju zajedno sa Ljubinkom Stojanović, koja mi je bila ko scenaristkinja, sa njom sam, da kažem, uobličila priču. Također, pored tih nagrada, smo dobili, Mihajla Stamenković, glavna glumica, je dobila dve nagrade za najbolju glumicu na prošlogodišnjem Bijenalnom Sofestu. Od 24 filma koje su se takmičila, da kažem, u posljednje dvije godine koje su izašle kod nas, ona je dobila nagradu za najbolju glumicu i dobila je nagradu za najbolju glumicu u Rimu na jednom ženskom filmskom festivalu. I ja sam sa filmom bila i na mnogim drugim svjetskim festivalima. Film je bio u Bangkoku, u Njujorku, Luganu. Ja sam bila u Reykjaviku na Islandu, sada skoro u januaru je to bilo. Očekuje nas Mađarska, isto festival u četiri mađarska grada. Cirih, bit će i tamo promocija i projekcija. Mislim, film i dalje živi. Meni je to bitno i to je nešto najlepše iz svega ovoga. I nekako pretpostavljam da je i vama lakše kada već niste završili ni promociju prvog filma, drugi je već u nastanku. Jeste, da. Kad se jedna priča završi, dolazi druga i onda nekako dugi niz godina ste baš posvećeni tome. Jeste, jeste. Ja pravim, trenutno sam i u nekom projektu, imam ideju da napravim prvi međunarodni ženski filmski festival kod nas, gdje ću pozvati rediteljke iz celog svijeta da prikažu svoje filmove, ali o tom potom pričat ću o tome, to će biti krajem godine. I eto, samo da pozovem još jednom gledalce da film se daje u Cineplexima, u Ušću, u Galeriji, Beu, u Takvudu, u Komak dvorani i tako dalje, dvorani kulturnog centra, Parobrodu. U svim bioskopima. Jeste, a i u gradovima širom Srbije će biti, sad ne znam tačno, ali to će, da. Naravno, promovisit ćemo kad za to dođe vreme. Eto, ja bih voljela da i pre tog decembra, odnosno pre realizacije drugog projekta, opet budete moj gost. Hoću, hvala. I hvala vam što ste bili ovog jutra. Bilo mi jako prijetno, hvala.